Gospodin Boža Spasić, ovoga jutra naš gost, kažu bivši funkcioner državne bezbednosti, ali tako kažu ne postoji bivši, tako da dobro jutro, dobrodošli. Da, nikad ne postoji bivši. Inače vas od jutra gledam, bilo žestoko. Bio je gradonačelnik, bio je ministar policije, a onda je došao Šešelj i Marić, ko dve seoske etrve. Ti si rekao ovo, ja sam onakav, ti si ovakav. Najbolje, viš kako se uči za udbaša. Ćuti, gleda, ko veli. Evo sad ti, ko viš tako se tako udbaša na pijaci. Kaže, ona porcuanska lepotica koja sedi pored tebe. Ona će biti gori Marić od Marića. Kaže, ona prvo je to glumila kao glumica profesionalna sa fakulteta dramske umetnosti. Međutim, ona je, kaže, počela da uživa u tom. I da ona... Samo sam imam bolju glumu. Ne, nije ovo gluma. Nadograđujem se. Ovo je sad život postao. Znaš ti kako se to radi u UDBA? Sad nas troje pričamo. Sad nas troje pričamo i ti pričaš, kada će ja pričam ovo ono, ja naravno sve slušam. Slušam i kad završimo, UDBAš pravi i kaže, ma jo bre, to možete ne zanima. Ali prvo šta, pustiš da sve kaže. To su neke ovaj cake. Imali smo mi jednog saradnika početničkoj emigraciji Crnogoraca. A kad je Crnogorac saradnik, onda sedam operativaca sedi oko njega. Nemoj šta drugo rade. I dođe on u Beograd, ali on volao sa mnom, Božo, ja da vidimo kuću u nedjelju. I on ti se, tako su ga razmazili da on sedi ovako ko paša i mi oko njega. Ja preko puta, ja uzimam izveštaj od njega, uhapsite li Božo onog, ne znam, sedlara ili nekoga. Uhapsite li onog, sad on komanduje, znaš, i ovo ono. Tako da, kad su oni u pitanju, to je bilo uvek najinteresantnije zato što su se izveštaji skupljali s brda, s dola i kad neko govori, skoro je bila neka tema da li sve ima u dosijeima. Pa vidim i dan danas, evo sam si gledao dosije, i dan danas se govori otvorite policijske dosije, otvorite državne bezbednosti dosije. Ljudi, nema u njima ništa, bre. Čekaj, pa to je sve štampano na naslovu. Pa nema ništa, a jasno, pa nema ništa u njima. Nekad je štampano u Ekspres policiji, danas u ovim tabloidima. Znaš, kada dođe do promjene sistema, a u ovoj zemlji se tri puta to dešavalo, svaka služba je dodavala i odbacivala zapravo neki trag za sobom. Tako da ti kad otvoriš tvoj dosije, vidiš da tu nema ništa, ali kriju se velike tajne, krije se ovo, krije se ono. U stvari nema toga ništa. Dosije službe su potrošena stvar. Ostaju tragovi. Mi imamo sad situaciju da je ministar spoljnih poslova Kosova postala Donika Gervala, ćerka Jusufa Gervale, koji je ubijen u Stuttgartu sa bratom i sa još jednim... Bardošom Gervalom, to mu je brat bio, to je njen stric, i sa njima je bio Kadri Zeka. Oni su bili začetak OVK, UČK i svega. Dakle, mi imamo, i dan danas možda nađeš negdje, ja mislim da je neko to stavljao, ti imaš slike na kojima oni čitaju Kobajagi poeziju. Okupi se njih 20 i oni čitaju poeziju i to emituju kao videozapis da oni čitaju poeziju. Ti u stvari vidiš da se oni dogovaraju kako da naprave zasedu policiji u Kačaniku, kako da naprave. Oni su nama, sva trojica pobegli. Pobegli na Kosovo preko Albanije i našli su se negde na toj relaciji Stuttgart-Švajcarska. I onda smo mi uočili da su oni asovi prve vrste, da oni jednostavno okupljaju oko sebe, da oni nabavljaju oružje. Smatruju se su odgovorni za smrt preko 50 naših policajaca. Tako je, osnovna taktika, recimo, pa ja sećam ja koliko puta sam išao na sarane mojih kolega, policajaca, milicionera u to vreme. Osnovna njihova taktika... To su vano Albanci, oni su bili Albanci. Vidi, osnovna njihova taktika je bila da ako imaš put, pa ide ženička pruga, a to ima po Kosovu, Uroševac, ovam ono, da budu tu gde mora auto da policijski pristane. I tu je ovaj bila zaseda i tu su nam ubijali policajce. Ja mislim oko 170 policajca je za neki 10 godina ubijeno. I kada je viđeno da oni to sve rade, u Švajcarskoj su kupili 9 kalašnjikova, Ganc, novi Kalašnjikov i po 600 franaka su platili. U radnju ušli, dobili, imali smo račun ovakav. I oni da ubace te Kalašnjikove na Kosovo. I koga će, šta će nađu jednog čoveka koji vozi autobus iz Osijeka. Ili tako, iz Osijeka. I on je bio, zeznu se bio naš čovek koji nam je činio sve. I on uzme to, poslali oni i pištolje i municije, tona i svega toga. I sad je taj čovjek došao sa tim oružjem, treba da odnese u selo Priljep. To ti je kod Dečana tamo i tako dalje. I kad je došao u Zagreb taj
tovar sa tim autobusom. Sve smo mi to propuštali na granici. Ovi se iz Hrvatske polakomili i počeše da otimaju to oružje za sebe, one lepe pištolje. Tako da meni došlo ti 8 kalašnjikova, jedno 4-5 pištolja i stvarno obilje municije. I ja sam dobio zadatak da ja to nesem na Kosovo i Metohiju, dakle našu okupiranu teritoriju, šiptaru koji čeka to oružje da ga prebaci u Uroševac. Ali prvo odnesemo mašinske puške u institut kod Jove Popovića, legendarnog generala, direktor instituta, tako da oni pljac pokvare one. I onaj ko puca iz kalašnjikova, njemu će metak da se vrati i da ga raznese i tako dalje. Znači, učinjeno je oružje potpuno nefunkcionalno. I za tu operaciju sam učestvovao ja, jedan šiptar dole sa Kosova koji je radio sa mnom. Ceo centar bezbednosti Prištine je bio izvanredni patrioti. Ne mogu ti opišem. To ne smem imena da spominjem, oni dan danas žive tamo, ali bili su fantastični. I sa mnom je pošao iz Hrvatske jedan operativac, jer to je ipak hrvatsko oružje. I mi smo došli u Prištinu, dogovorili se kako da to idemo u to selo. Mariću, znaš šta znači hororovi po filmovi to selo, Priljep? Mrak, 8 sati uveče, žive duše, nigde nema one ulice. A mi smo imali jednu ladu na kojoj je pisalo elektrodistribucija Kosova da kao šator pregledamo i popravljamo struju. I došli smo do te kuće, sad ovaj čovjek treba da donese to oružje svojim privatnim automobilom. Ono je uzeo iz autobusa i privatnim automobilom. A ovog operativca iz Hrvatske sam ostavio 8 km glavni put da skrene za selo. Dva operativca, jednog znaš ti, pripada tom podzemlju, kako ti vole da kažu, su bili na groblju. Jer se direktno sa groblja videla kuća. I stvarno ovaj dođe se ovo, ovaj im otvoriše vrata, ali šta sam zašto ti ovo pričao? Ispred kuće je bila jedna bandera gdje je imala svetiljka. Znači 20 metara od kuće, tri klinca od po 14 godina, kao šatronicka kuće na nogama, oni su bili izvidnica da vide da li ima nekoga. I uopšte i mi nismo bili sumnjivi kao jer smo u jednom momentu isključili selo u struju, pa smo mi popravili kao šatro kobajagi, ona sklopka i tako dalje. I oni su predali, ovaj ušao predo to oružje, i odmah smo mu naredili da izađe na taj glavni put, da je bio ovaj Hrvat. I ja mu kažem, sad dođi ti kod nas da pokupiš mene, nemam kola. Kad on kaže, ja ne znam da vozim auto. A on 8 km kroz Vukojebinu treba prođem, Bog te mazu, poklaće me neko. Znaš kako je tamo, to je već bila ponoć. I ništa, nekako se snašao sa tom ladom, smo otišli, oni su primili oružje. Ujutru smo organizovali ovaj koji je primio to oružje od Garvale i ovoga Jusufa je seo i krenuo ka Uroševcu, na pola puta je čak i to oružje uzeto i tada je doneta odluka da se prema njima primene odgovarajuće ofanzivne mere, što će reći, neće moći više to da radi. A jesu i Albanci učestvali u tom ubistvu? Govorio se da to je zveo Arkan, neki su sumnjali da si ti poslao Ašanina. Ne, Ašanin, ne bude zabluno, Ašanin je stupio u kontakt sa službom 88. godine. Do tada, mi smo samo z njega znali kao oko Ljube Zemunca i tako dalje. Uopšte nam nije bio dostupan, on nije ni dolazio. On se tek tada pojavio. Ali Arkan je bio izvanredan i taj čovjek koji je izvršio tu operaciju, pretpostavljaš o kome se radi, on je, to su niske neke kuće sa te isprata. Čekaj, oni su bili na krovu, čekali su. On je bio na krovu, imao je vreću i dali smo mu konzerve ovoga mesni narezak. Jeo je 7 dana mesni narezak. I čekao je i 7. dana siđe dole da zove telefonom i da kaže hoće li oni doći, jer mi smo rekli će tu biti sastanak. Javio nam jedan šiptar iz tog okruženja. I naravno šta se dogodilo? Dogodilo se da je, kad je on se vratio gore, kako to se namesti, tako, oni ulete i tamo je 15 njih došlo na sastanak koje sam ti rekao, čitaju oni kao kobajagi poeziju. I ovaj trk opet, jer vidi da su parkirali, misli da je bio BMW ili Mercedes od tih trojice šiptara Jusufa ovoga, trk opet na telefon kaže, vi ste rekli ovu trojicu, ali ovdje ima 15, da ja pobijem ovo sve. Znači, da ja to džutere, kaže Basim Bobu, ne, Bog te, mazo. I onda je sačekao kad su oni izašli i završio posao. Kad je završio posao, kako ćeš da, imali smo tu šemu, kako da ga izvadimo, on je rekao, ja ću za 18 sati biti u Beogradu. Ej, od Štutgarta do Beograda. Za 18 sati, on je za 15 sati bio u Beogradu. E, sad se pojavila... Devojka je odrasla u mrži prema Srbima. Da su Srbi i srpske tajne službe... Ali oni sumnjiče da su ga možda ubili i njihovi. E, ima, sumnjiče su neki Albanci, imaju čak konkretna imena,
i kažu da su se Srbi hvalili, da je to, da ipak on ubijen u međusobnom obračunu između raznih Albanaca. Mi smo sebi želi samo da pridajemo značaj. Da ste se vi hvalisali i da se Arkan hvalio. Običaj smo se hvalisali. E sad, ona je odrasla u mrži prema Srbima, završila muzičku akademiju. Udala se za jednog Nemca. Ne, prvo je završila muzičku akademiju, svirala je flautu i onda se udala za Štefana Švarca, čuvenog parlamentarca, koji je upravo Srbima donosio one ultimatume u vreme Tadića, Koštunice, da Srbija mora da prizna nezavisnost Kosova, da će biti likvidirana. On je sprovodio njene akte. I sad ona, posle svega, postaje ministarka spoljnih poslova. Spoljnih Kosova, kod Albina Kurtija. I živi u mržnji prema Srbima. I to je ta generacija. Ali je napravila juče, ne znam da si primetio, nisi vidio informaciju, juče je napravila salto mortale. Juče je rekla, ja se zalažem već godinama da se ustanovi kada je OVK i UČK osvojila vlast na Kosovu i Metohiji, dakle našoj okupiranoj teritoriji, ubijala je Albance i Srbe neopravdano. Ta ubistva mora da se istraži. Znači da nešto se događa, neko je sigurno rekao, jer ona je toliko agresivno krenula prema Srbiji da jednostavno neko mora... Ona je bila inspirator i bilo se osmanio. Pa vidi, ta deca, sva deca tih šiptarskih terorista, evo ta ova Teute Hadri, to Hadrija koji je ubijen u Briselu. Ubijen u Briselu, isto Emir Hadri, on je imao svoju organizaciju, bio organizator ubistava oko 15 policajaca, a njega predstavljaju kao veliko humanistu i tako dalje. A nema služba za koju nije radio. Kad smo progledali njegove dosije, to su bile vizit karte i KGB-a i koga sve nije radio. Radio je za Luse, interesantno. Ne znam da ste rekao kako smo otkrili da je radio za Luse. Evo ovako. Ovdje se je razpunao da je... Ne, on je ubijen i počelo je suđenje Bižiću nevezano za to ubistvo. Suđenje u Nani i tako dalje. I moj prijatelj veliki... Zašto ti to kriješ? Radmilo Bogdanović... koji je postao ministar policije. Nemoj da me teraš, govorim ružno o mrtvom. Nemoj, ali on je mislio da ste vi koji ste sa gradskim SUP-om i saveznim SUP-om namjerno ubili Envera Hadrija, iako je on u tom času bio najviše pozicionirani srpski agent u albanskoj emigraciji. Šnišljotina, brdo, daske. I zato je krenula akcija protiv vas da vi ubijate srpske agente među albanci. Sedi Petar Gračanin, Zdravko Mustać, sedim ja i jedan moj kolega. I ulazi Radmilo Bogdanović. Dakle, još je to sve bilo vruće. Zašto se Radmilo Bogdanović kao on se opirao tome? Zato što to će sada da prebace Srbiji da je ona to uradila. Evo, to je poenta, a ne poenta ovo... Da je srpski agent. Pa kakav agent srpski, da ima izvešta, neka neko iznese... Ali u Nojna je pisao da je CIA bio, da je radio u NATO. Ma gde je radio, nije radio, njegova švalerka. On imao ženu i troje, četvoro dece. Jedna od tih je Teute. A imao je švalerku koja je bila sekretarica nekome u NATO. A NATO je bio tu gde je sada sedište Evropske komisije, u Briselu i tako dalje. Tako da je on vozio taj automobil NATO pakta. I kad je, zato je bio prepoznati budaletina. Nije znao da je pokretna meta. To su ti tako zvane pokretne meta budala. On se hvalio da vozi ovaj i on kad je izašao sa tog parkinga, momci vidu i kaže, evo ga broj. Znači, on je imao švalerku koja je radila u NATO paktu, a on je radio za sve i svakoga. A otkud za Ruse da radi? Pa, ništa tu nije neobično. Ruse je jako... Evo zašto sam ti počeo o Rusima da pričam. I sada počinje suđenje za Nanu. A zna se da se Nana vezivala za tog Hadrija, da ne kažem. I meni priča doktor Mičko sa urologije. On je imao na operaciji nekog dopisnika Rusko-kosmološka pravda. Kako se zove? Kosmološka pravda. Na operaciji ona i kaže, molim vas, požurite sa pregledom, žurim na suđenje, kaže, za ubistvo u Nani. Ruski dopisnik, ej. I mi onda povežemo konce da su ruski KGB je naredio dopisnicima da kontrolišu šta je bilo. On je vjerojatno... Mislim da su ga Rusi vrbovali oko te žene s kojom je bio u švaleraciji. Ne, njima je potrebno bio u NATO. Tako, eto je to. Njih nije možda interesovalo Kosovo, nego NATO. Imali smo... Ja sam imao njegov dosije, ovolike dosije. On je imao, recimo, avionsku kartu za Moskvu. Ne znam šta je tražio na Ceylonu, primjer, vjerojatno ga je neko odlukuje tamo. Divna zemlja. Lepo, to je destinacija.
A tu su te špijunske, znaš, ovaj, ovo je pravi razlog. Dakle, ulazi i kaže, vi, a ti si taj meni, jel tako se obraća pred Zdravkom i generalom Gračaninom, ti si taj koji hoćeš da naneseš, kaže, sad će oni Srbiju da optuže da je ona ubila ovoga. Ej, bre, ministar srpski, dobro, nije zaplako. Znači, to je bio... Ti siguran da nije srpski agent? Ma, kakav srpski agent? Imao sam njegov, kažem ti, ovoliki je u kojoj dve Vojislave Šešelja knjige. Ali govorilo niko se... nije pojavio ni jedan akt. On je 68. godine prebego u Albaniju. Pa ga Albanci, Sigurimi, vrati u ovo da špijunira ovde. Onda ga naša vojska vrbuje da je on špijunira Albance, Albanci da... Radio za svega jadni kogod ga je šeto. I onda su... Radio za našu vojnu službu. Ali ja ne znam, nijedan izveštaj nema o svemu tome. Ono, znaš, ti vrbuješ, pa ako ti da neki izveštaj, da, ako ne, ali važno da ga imaš. Ali evo, ti znaš da sam upoznao sve šefove srpskih tajnih službi i oni su voli da se hvale. Te Haradina je radi za njih, te Tači, te, ako nije Tači, onda njegov brat. Onda naši ljudi koji su bili na aerodromu Slatina, koji su češljali ko dolazi od emigranata, on kaže da je dobio iz Beograda nalog da propusti čovjeka pod imenom Hašim Tači. I ja i pitam, je li mogao da za vas radi neko ko nije najveći koljač Srba? Oni kaže, oni su morali da kolju Srbe da ih ne bi uvatili kao srpske špijune. Na budalaštine. Čekaj, su to lovačke priče? Pa nisu lovačke, to su budalaštine. Danas se svi tu pričaju gluposti. Samo je tri čoveka moglo u zemlji da propusti, mislim, takvog nekog. Prvo, njemu nije... Da pusti Tačija na aerodrom. Ama njemu padla pamet da dođe u zemlju, Bog te mazu. Njemu, Haradinaju, pa i drugima. Pa oni su znali već. Evo ti si se susreto sa Đavadom Haljitajem. Šta ti je rekao? Ko je bio njegova najveća mora? Ti. Pa onda, otkud ga taj pušta? Ja sam tom Đavadom desetiku Haljitaju. Šta si ti njemu radio? On je i pričao na televiziji, tako da možeš da prije. Pokojni Jova Simenda i još neko, mislim da su... Mi smo montirali na jedan telefon jednu bombu, ali da ga ne ubijem. Nego da mu napravimo štetu. I tu su bombu zakačili na njegov ulazna vrata od stana. A telefonom su aktivirali to. I to kad je bljusnulo, izbacilo je sve. Čekaj, kad mu zazvoni telefon? Ne treba da zazvoni, samo ja uključim telefon. Znači, on nema veze s tim, on i ne zna da ima bombu. A čekaj, ti si išao u direktne akcije. Jesi se bojao da te ne uhapse? Ne, nisam se nizam. Ja sam iznao tu bombu i donio je do Trsta i onda smo je u vozu odveli do Ženeve. Ali evo, tvoj kolega iz Hrvatske koji je sad optužen i osuđen na doživotnu robiju, Josip Perković, kad je odlazio da je u Švajcarsku, da je u Nemačku, je uhapšen, jer je on išao da spašava jednog vašeg agenta. U Kelnu je uhapšen. U Kelnu je uhapšen na kontaktu s jednim saradnikom koji je ocinkario. Silar, mi tako. Tako je. On je njega ocinkario i onda smo mi pregovarali sa Nemačkom obaveštajnom službom i tako da je napravljen neki dil. Josip je pušten posle tri dana iz zatvora. A čekaj, kad ste vi išli po inostranstvu. Vi ste imali lažne imena. Naravno, ja sam bio neki moj rođak koji umro pre 100 godina. Pasoš sam imao. Ja sam recimo bio u Americi s tim pasošem i koja je to glupost. Niko nije znao da sam ja u Americi, ni moja žena rođena, ni deca, ni niko, familija nije znao. I ja sam, pomislim, Bog te mazo, mene može ovdje neko da ubije. I šta? Ko sam ja? Lažno ime. Ko sam ja? Niko i ništa. Eto, to je bilo, znači, ja sam negdje i govorio, taj život obaveštajni, on jeste lep. Evo, mi sad vidimo ove afere kako Rusi, Amerikanci otkrivaju ruske agente, kako ovo, kako ono. Mi smo bili operativna služba i to je svima smetalo. Po zakonu tadašnjem, savezna služba nije smela da radi operativni rad. A ja sam taj zakon ovako rekao, baš me briga. Sad ću ja da gledam, sad i da skupljam ovo što ti kažeš, podatke, da li je rekao Mika ovo. Ne, idemo direktno na njihove kuće i stanove. I kod tog Đavida Haljita je zveknem mu to i on je bio miran posle došao na Kosovo i on je bio šef obaveštene službe, budalaština neka i tako dalje. Moram ti kažem nešto što nisam do sada nikad rekao u emisiji. Pojedini ti šiptarski lideri su veoma raspoloženi da se susretnu sam. Jesi ti vidio si? Da. I pre četiri, da ne slažem, možda i pet godina. Pre pet godina došla je grupa Šiptara u Beograd, našli smo se na Trgu Republike. Iz jedne od bivših republika, gde ima Šiptara. I molili su me da li ja mogu da pomognem da se taj Šiptar
skloni sa vlasti, a da dođe drugi. No, mislim, toliko je bila zrela... Znanje koje vi imate. U Prištini, da se jedan kompromis... Ne u Prištini, nego u Skoptu. Radilo se... Reći ću sad, nema veze. Ma naši. Teško, Bože. Naši smo ljudi. Dakle, ovako. Radilo se ovaj onom Makedoncu, bre, što je predsjednik one Duji partije. Alji Ahmeti se zove. Jedan zlikovac, isto. Bio u Švajcarskoj i tako dalje. Nismo ga likvidirali jer je bio pekmes. Nije bio. Bio postoji u OVK i tako dalje. Taj Alji Ahmeti je formirao jednu stranku Duji. Oni su sede u Tetovu. A u Tetovu ima još četiri, Tetovo je centralni grad šiptarski u Makedoniji. I oni su imali još četiri stranke. I ove četiri stranke dođu i kažu, Bože, možeš ti ovog da skloniš? A ne da ga ubijemo, nego da ovo. Ja sam... Kompromitacija. Ja sam obavestio predsjednika države o tome da ću raditi tu operaciju. Napravio sam jedan beležak i rekao sam, molim vas, vodite računa, on se upravo treba da vidi sa Georgijevim, kako se zvao, predsjednik vlade, mislim. Grujevski. Makedonski, Grujevskim. Ja sam ga obavestio i rekao, molim vas, vodite računa, ako vas nešto pita, nemate pojma o čemu se radi. A ovo je upravo došlo da ga pita, je li istina to što se priča u Makedoniji? To je mesecima bila afera. On je ostao na vlasti, nismo ga slonili, ali više nikad nije postao. Dakle, ono kako kaže i dan danas, se poštuje taj rad i to sve i živo. Ali evo, ti si uhapšen od naši službi, kad si pokušao da kompromituješ Janeza Janšu u predvečeri rata, koji će se proslaviti kao ministar odbrane, pobednik na DNA. Niko nije gledao snimke kad sam ja to uradio. Meni su došli moj bivši kolega. Kolega je rekao, ima jedna grupa koja te moli da Janšu pokažemo dokumenta da je bio agent BND-a i tako dalje. I ja sam imao nešto od tih dokumenta, nešto sam sam pripremio i niko nije video sem mene tu facu Janeza Janše, to veče na dnevniku TV Slovenije je bila vez da je on agent. Tada je znao, on je sad političar, ali on je mrtav političar. Ono što je interesantno, pre tri mjeseca... Čak i pomaže Srbija. Je tako, pre tri mjeseca poslala mi neka njegova družina pismo i rekla, bi vas molio, tovariš Janša, ako bi povukli ono da je agent UDBA, do ovde mu je, kaže, s tim i tako da. Inače će vas, kaže, tužiti za klevetu. Je posle 30 godina, rekao, aj nek me tuži da vidim baš ovako. Inače, za Janšu... Čekaj, zašto su naše službe hapsile tebe? Evo zbog toga. Što nisam ja njih pitao da li da ja kompromitujem Janšu. U to vreme, deo naše službe, vrh naše službe, je već stupio u kontakt sa CIA-om, koliko se gotovo tebi sviđalo. I ja to povezujem. Ja to povezujem. Janša, za koga je radi? Dakle, čekaj šta će ovaj mali da to... I zato su me uapsili. Zato su me opsili i kad su me priveli tri dana, niko me ništa nije pitao. Četvrti dan, treći dan sam odveli me kod sudije. A ja sam bio kod Vanje Bulića u biserima, ako se reče. Počeo već da pričam. Mislim, ajde bre, moja država otišla i... Počeo si u dugu i kod nas. Sudija, došla dva agenta Jovice Stanišića da me dovedu. Nije bilo dovedu. Da mu odrede pritvor, pa ćemo da imamo šta ćemo. I onaj sudija, tu stoji ovaj tužilac. Onaj sudija kaže, a šta ste vi, momci, ovde? Njima. A vama, gospod Božo, spasit ću. Sad će oni da vas voze kući, a moj vas tata obožao. Gledao kod Vanje Bulića, bisere čovjek. I kaže, moj vas tato boj, i tako me pusti, donesu rešenje, ajde pustite budalaštine i tako da je. Ono što je interesantno, da to je dva puta su me realizovali, dva puta su me tako ponizili, moram reći. Međutim, ja to ko što vidiš se pravim kao da se ništa nije dogodilo, ništa se ja kome svetio, niti išta. Naprosto, nema objašnjenja da te srpska služba hapsi jer želiš da oboriš nekog Janeza Janšu koji je kriv za smrt nekoliko desetina naših vojnika. Pa ja bi samo rekao, Božo, šta ti još treba? Evo, kad sam prijavio predsjedniku ovaj slučaj u Makedoniji, samo što nije rečeno, kažete šta vam još treba? Dobro, nećemo otkrivati nikakve tajne, nego, Božo, ranije u tvoje vreme je bilo normalno da kriminalci... Radi se o Tadiću, samo da znaš, ne od istog vremena. Da, da. Bilo je normalno da kriminalci rade za državu, da im se dozvoli da se bave kriminalom u inostranstvu, ovdje su bili gospoda i radili su za državu najpoverljivije posao. E sad, za koga rade ovi kriminalci? Evo vidimo taj Zvicer, njega CIA spašava, onda nekakvog Johnnya sa Vračara, njega CIA oslobađa u...
Dominikanskoj republici. Neki rade za DEU, neki za CIU. Malo ko radi za naše službe. Vrlo, nijedan kriminalac nema, više. Nema takvih, nema. Naprosto naša služba je izgubila. Čekaj, svi ti kriminalci rade protiv države Srbije. Sada. Izgubila je kontinuitet država. Umjesto da je okrenula taj deo kriminalnog podzemlja, ima mnogo neprijatelja Srbije na polju. Oni inače treba da deluju napolje, a ne ovde. Ti znaš da je moja teorija bila i to sam uspeo. Isto da je napolje, neka rade šta god hoće. Baš me briga, tamo ima para. Ovde nema para, ljudi. I to tamo pa došlo, ovde prošlite pare. Ali oni su svi bacili na Srbiju. A ovi su se okrenuli ovde, Bog te mazu. Pazi, njima, ja moram to u tvoje misli da kažem. Koliko god da neko to misli glupo. Njima se na 250 km od Beograda nalazi Naser Orić. Oni ubijaju ovde sebe između sebe i pljačkaju narod. Pa idi to Gorića, pa poseti ga. Kako kad on dolazi u ovu Srbiju? Poseti ga da vidiš kako... Što bi u moje vreme taj Orić bio 250... Znaš gde bi bio? Bio bi u Peru. Ali čitao sam poverljive dokumente. Ceo rat je naš ministar policije, Baža Stojičić, svom prijatelju Naseru Oriću slao cigare u Srebrenicu koju on preprodavao u Sarajevo. To mi nikad nismo otkrili. Dođu smo do previše. Još jedna rečenica, samo molim te. Evo jedna rečenica. Hajte. Brana Crnčević, pokojni moj veliki prijatelj, tako da, on ti je bio predsjednik one Matice iseljenika. I sad su tamo muslimani uhapsili neku dvojicu Srba. I došli kod Brane i kaže, mi ćemo ga pustiti, ali treba nam pun kamion za itina, brašna i ostalo. I Brana jadnik napuni kamion. I mi smo oterali taj kamion na granicu, ovi uzeli ovo, dali nam ovo. Tako se to radilo. Hvala najviše. Hvala.